Petog dana, opet zahvaljujući ovci, tajna života malog princa bila mi je rasvetljena. Zapitao me je iznenada, bez uvoda, kao o nečem o čem je dugo razmišljao. Ako ovca jede šiblje, znači da jede isto tako i cveće. Ovca jede sve na šta naiđe. Čak i cveće sa trnjem. Da, čak i cveće sa trnjem. Čemu onda služi trnje? Nisam znao. Bio sam tada vrlo zauzet pokušavajući da odvrnem neki jako zavrnut zavrtanj na mom motoru. Bio sam veoma zabrinut jer mi je kvar počeo da izgleda sasvim ostvarno, a pitka voda koja je nestajalo ulivala mi je strah od najgoreg. Čemu služi trnje? Mali princ nije nikada odustajao od pitanja koje bi jednom postavio. Zavrtanj me je ljutio, te sam mu odgovorio prvo što mi je palo na pamet. Trnje ne služi ničemu, to je čista pakost od strane cveća. Ne verujem. Ali posle kratkog ćutanja dobaci mi gotovo ozlojeđeno. Cveće je slabo. Ono je bezazleno. Ono se brani kako zna. Veruje da je strašno sa svojim trnjem. Nisam ništa odgovorio. Tog trenutka sam mislio, ako se ovaj zavrtanj bude i dalje opirao, izbiću ga jednim udarcem čekića. Mali princ me ponovo prekide u razmišljanju. A da li ti misliš da cveće? Ništa ja ne mislim. Odgovorio sam prvo što mi je palo na pamet. Ja sam zauzet ozbiljnim stvarima. Pogleda me preneraženo. Vidio me je sa čekićem u ruci i prstima crnim od masti, nagnutog nad predmet koji mu je izgledao vrlo ružan. Govoriš kao odrasle osobe. Malo sam se zastidio. Ali on nemilosrdno nastavi. Ti sve brkaš. Sve si pomešao. Bio je zaista veoma ljut. Zatresao je glavom, a njegova zlatna kosa lepršala je na vetru. Poznajem planetu na kojoj živi neki crveni debeljko. Nikada nije pomirisao cvet. Nikada nije pogledao zvezdu. Nikada nije nikog voleo. Nikad ništa drugo nije radio, samo je računao. I po ceo dan ponavlja kao i ti. Ja sam ozbiljan čovek. Ja sam ozbiljan čovek. I pritom se sav nadimao od ponosa. Ali to nije čovek, to je gljiva. Šta? Gljiva. Mali princ je sad bio bled od besa. Milionima godina cveće stvara trnje. Milionima godina ovce ipak jedu cveće. Zar nije ozbiljno ako pokušamo da shvatimo zašto se cveće toliko trudi da stvori trnje koje ničemu ne služi? Zar nije važan rat između ovaca i cveća? Zar to nije ozbiljnije i važnije od računa nekog crvenog debeljka? Iako ja poznajem jedan jedinstveni cvet, kojeg nema nigde osim na mojoj planeti, i koji jedna mala ovca može da uništi u jednom trenu, prosto tako, jednog jutra, čak i ne shvatajući šta čini, zar to nije važno? On pocrveni, zatim nastavi. Ako neko voli jedan cvet koji postoji samo na jednoj među milionima zvezda, to je dovoljno da bude sretan kada ih posmatra. On kaže sebi. Moj cvet je negde tamo. Ali ako ovca pojede cvet, to je za njega kao da su se odjednom sve zvezde ugasile. I zar to nije važno? Nije mogao više ništa da kaže. Iznenada je zaplakao. Noć se spustila. Bacio sam alat. Nije mi više bilo stalo do mog čekića, do zavrtnja, do žeđi i smrti. Na jednoj zvezdi, na jednoj planeti, na mojoj, na zemlji, postojao je jedan mali princ koga je trebalo utešiti. Uzeo sam ga u naručje. Ljuljao ga. Govorio sam mu. Cvet koji voliš nije u opasnosti.
Nacrtaću tvoje ovci brnjicu. Nacrtaću tvome cvetu oklop. Nisam više znao šta da kažem. Osjećao sam se veoma nespretan. Nisam znao kako da mu priđem, kako da mu se približim. Tajanstvena je zemlja suza. Ubrzo sam bolje upoznao taj cvet. Na planeti Malog princa bilo je uvek jednostavnog cveća, ukrašenog samo jednim redom cvetnih latica, koje nije zauzimalo mnogo mesta i nije nikome smetalo. Ono bi se pojavilo jednog jutra u travi, a zatim bi uvenulo uveče. Ali ovaj cvet je iznikao jednog dana iz neke semenke donete neznano otkuda i mali princ je vrlo brižljivo brinuo o izdanku koji nije ličio na druge. To je mogla biti neka nova vrsta baobaba. Ali izdanak ubrzo prestade da raste i poče da pupi. Mali princ, koji je prisustvovao razvoju tog ogromnog pupoljka, osjećao je da će iz njega izići čudesno priviđenje, ali cvet nikako da dovrši ulepšavanje u zaklonu svoje zelene sobe. Brižljivo je birao boje. Oblačio se polako, dodavao je jednu po jednu laticu. Hteo je da se pojavi u punom sjaju svoje lepote. Naravno. Bio je to vrlo razmetljiv cvet. Njegovo tajanstveno udešavanje trajalo je dakle danima i danima. A onda, jednog jutra, upravo u trenutku kada se sunce rađalo, on se pokazao. I ruža, koja je tačno sve pripremila, reče zevajući. Tek što sam se probudila. Molim vas oprostite. Još se nisam očešljala. Tada mali princ nije mogao suzdržati divljenje. Kako ste lepi! Zar ne, odgovori slatko ruža. I rodila sam se u isto vrijeme kad i sunce. Mali princ shvati odmah da nije naročito skromna, ali bila je tako dirljiva. Čini mi se da je vrijeme doručku, dodala je uskoro. Budite dobri i mislite na mene. I mali princ, sav zbunjen, potražio je kanticu s vodom i zalio ružu. Tako ga je vrlo brzo počela da muči svojom malom podozrivom taštinom. Jednog dana, na primjer, govoreći o svoja 4 trna, rekla je malom princu. Mogu doći tigrovi sa svojim kandžama. Na moje planeti nema tigrova. Odvratio je mali princ. A zatim, tigrovi ne jedu travu. Ja nisam trava. Odgovori slatko ruža. Oprostite mi. Ja se uopšte ne bojim tigrova, ali užasavam se promaje. Zar nemate neki zaklon? Užasavati se promaje. To nije velika sreća za jednu biljku. Primetio je mali princ. Ova ruža je mnogo razmažena. Uveče ćete me stavljati pod stakleno zvono. Kod vas je vrlo hladno. Niste na dobrom mestu. Tamo odakle ja dolazim. Ali je ućutala. Došla je u vidu semenke. Nije mogla ništa da zna o drugim svetovima. Ponižena što je dopustila da iznenade kako priprema tako naivnu laž, nakašljala se 2-3 puta da bi dokazala malom princu da je u pravu. A zaklon? Upravo sam hteo da odem da ga potražim, ali ste mi vi nešto govorili. Ona tada poče još jače da kašlje da bi kod princa ipak izazvala grižu savesti. Tako je mali princ, i pored sve njene dobronamerne ljubavi, brzo posumnjao u nju. Ozbiljno je shvatio beznačajne reči i postao vrlo nesrećan. Nije trebalo da je slušam, poveri mi se jednog dana, ne treba nikad slušati ruže. Treba ih gledati i mirisati. Moja je obavila mirisom planetu, ali ja nisam znao u tome da uživam. Ta priča o kandžama, koja me je toliko razdražila, trebalo je da me gane.
Još mi je poverio. Nisam tada uopšte ništa shvatio. Trebalo je da je cenim po delima, a ne po rečima. Omamljivala me mirisom i nadahnjivala me. Nisam smeo da pobegnem. Trebalo je da pogodim njena osjećanja koja su se krila iza sitnih lukavosti. Ruže su tako pune protivrečnosti. Ali, bio sam i suviše mlad da bih znao da je volim.